I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što možete vidjeti, danas radimo na reakciju na pesmu Mike MC Gang. Znači, ajmo da vidimo kako je to pesma. Krećemo. Repera Mike MC juri policija zbog raznih silovanja i gluposti. To nešto piše, ja ne znam baš super engleski. Ja ne znam baš super engleski, ali to nešto piše. Oh yeah bro, ajde. Ja sam čuo koji deo. Brate, ova faca i thumbnail. Tak. Evo ovo je taj, znači ovo je thumbnail. Znači ovo izgleda kao GTA 5, brate. Thumbnail. Ovo je thumbnail. Always good ako GTA 5. Ja sam čudan, ja solo independent, ja morao da se sjebem, da budem tu sa gde sam. Kaže kao morao sam da se sjebem da bi bio tu gde sam sad. A o brate mili, ali on ima fora u sebi. Yeah, I'm a guy, a legend, gang. Na majka se bi bebeng, ja previše sam čudan, ja previše jebem. Ja solo independent, ja morao da se sjebem, da budem tu čak gde sam, ja vam da je legend. Svi me znaju da sam stražan, nikad ne pravim se važan, emocije više nemam. Sad ozbiljno, znači lik se nikad nije pravio važno u svojim pesmama. Niti je prvi započinjao dramu, znači ono kad je imao sa Elonom, sa, kako se ko zove lik, ne znam. Elon, kako, Elon. Ne znam, kad je bio u drami, on je započeo dramu, nije Mike MC, zašto je, on se nikad ne pravi važan. Znači kaže kao, nemam, dobro znam da se stopiram na svakih jebenih dve sekunde, ali izvinite, ali moram ovo samo da kažem. Znači kaže kao, emocija više nemam, zato previše sam prazan. Kaže kao jednom uđeš više nema nazad, to je samo jedna faza. Znači super pesma. Koliko sad ima pravi, na jednoj ruci ću pokazat, to su lazy bela. Misli kao kupio sam sat, sad ću pokazat koliko jedan dan ima sati. Imam ključa i vojaža, 11 dinara nam snaga, 110 hiljada. 11 dinara nam snaga, 110 hiljada nam baza. Mi baza, drugi mogu da ga puše, ne znam drugo, ja sam takav, kapuljača mi je na glavi, veruj mi dete sam raka, pred sistema to da... Znači kao dete je raka? Radiš, pocijepat ću te ko baraka, to dva... Okej, ja ne znam šta znači baraka, ali sve znam, ne znam. Dobro, ali ovdje vrate zagrebao je, znači baš je puno zagrebao svoj glas, ali super, svakom čast. Je bi se ugušio na njegovom mestu. 24 sam sada, samo snimam, samo štrakam, svako bi sada na majka, I'm a crazy motherfucker. Gang, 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 na majka city bang bang, ja previše sam čudan, ja previše jebem, ja solo integrajven, ja moram da se sjebem, ja ne tu sam gde sam, oh my die legend. Yeah, gang, gang, na majka city bang bang, ja previše sam čudan, ja previše jebem, ja solo independent, ja moram da se sjebem, da budem tu sa gde sam, yeah, I'm a die legend. Mističan da vam ispričam kako Mike MC može da bude toliko balističan, svaka čast. Znači, meni bi trebalo 9 sati samo da tu jednu izrečenicu izgovorim. Ovako brzo. Lobanje pucaju kao... Šta je rekao? Ja solo independent, morao da se sjebem, da budem tu sa gde sam. Yeah, I'm a die legend. Mističan da vam ispričam kako MC može biti
im pucaju kod tikvica. Uočio zuba, zabadam vam nekoliko iglica, bravo. Freestyle izmišljam, super. Na maka si vive, Mike MC ih je ovdje uništio, svaka čast. Pesma mi se jako sviđa, mislim da ovdje ko krenuo na majkama stavije. Inače, ljudi, ako vas sviđa ovaj video, bacite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. I ćao!